pozvali druge, da kažem kolege iz drugih sindikata, vi ste se uverili u prethodnih nekoliko dana sa koliko problema i sa koliko nedoumica su kolege iz Saveza samostalnih sindikata juče održali svoj protest. Naprimjer, mi smo sindikat koji nije kontaktiran od Saveza samostalnih sindikata što se toga tiče da se uključimo. A svaki ozbiljni sindikalni lider i organizacija, ukoliko žele da pokažu brojnošću da su u pravu i da su potencijalna opasnost za režim, oni su onda morali da pozovu pojedinačno, sa puno pijeteta i uvažavanja, sve druge kolege iz drugih sindikata, a sindikalna scena Srbije je zaista pocepana i imamo različite stavove. I ako ste juče slušali, sindikalni lideri su davali ocene od toga da su neki jako zadovoljni sa događajima, neki su govorili da ide nabolje, a neki su bili i kružili oko Skupštine kao dodole. Ono što je za nas, za jučerašnje zahteve sindikata i za naše zahteve, vrlo važno, kakva će budućnosti zahteva biti i šta ćemo mi pojedinačno raditi da se naši zahtevi formulisali da li kroz reč ili kroz papir ostvare. Što se tiče Industrijskog sindikata Srbije, mi ćemo, 1. maj nije trenutak da se mi sa vladom razračunavamo, ali ukoliko naši zahtevi ne budu naši adekvatnu primjenu, ukoliko vlada ne izađe sa boljim predlozima od našim, mi ćemo puno energije uložiti da do toga ipak dođe. Jer mi smatramo da mi ništa nismo predložili što ne može da se ostvari. Ne mogu da ostvare oni koji su nesposobni. Oni koji su nesposobni moraju onda da se sklone. I ono što mi je juče, na primjer, zasmetalo u zahtevima kolega koje su protestovali jeste da zahtevi koji su naznačeni nisu trebali da se stave pa da kaže ako vlada ovo ne može, neka da ostavku. Ne, oni su juče trebali traže ostavku, jer se zna da vlada Republike Srbije ne može da ispoštuje njihove stavove i njihove zahteve. I jedna stvar je takođe vrlo opasna. Kada jedan sindikat, veliki uticajan kao što je samostalni sindikat, proglasi generalni štrajk nigde u svetu se ne završava kruženjem oko Skupštine i dodolisanjem i prizivanjem nečega da se desi. I to je vrlo loša poruka građanima i zaposlenima u Srbiji. Ne govorimo o brojnosti, znači to nije toliko važno, ali je jako važno da vidimo kakva će budućnost biti tog njihovog juče kruženja. I naša budućnost je neizvesna, bez obzira što ćemo mi biti ispred vlade, takođe ćemo biti ispred Ministarstva rada i takođe ćemo otići i položiti cveće i venac bit ćemo kod spomenika Dimitrija Tucovića, jer moramo da se prisetimo tog dana da su neki ljudi i svoj život i neko opredeljenje dali za ovo čime se mi danas bavimo, za ovu neku levu ideju i za sindikalizam u Srbiji. Tako da naša brojnost treba da bude kompenzirana sa kvalitetnim zahtevima koji mogu da nađu primjenu pod uslovom da vlada Republike Srbije pokaže političku volju da se oni ostvare. Hvala, izvolite. Izvolite, kolega. Anđelko Utješanović iz Tanjuga. Pa interesuje me koliko članova ima sindikat? Industrijski sindikat Srbije u ovom trenutku ima nešto preko 20.000 članova i oni su u ovom trenutku bazirani najviše u metalskoj industriji, ali mi smo se kao grupacija registrovali iz razloga što želimo da okupimo sve zaposlene iz industrije, jer smo potpuno sigurni da postoji jedna velika suprotstavljenost između zaposlenih koji su u industrijskoj grupaciji i oni koji su na budžetu. Mi smo vrlo zabrinuti kao industrijski sindikat i za 8.000 otpuštanja naših kolega zaposlenih iz administracije. I ako neko smatra da je to rešenje, onda dajte da otpustimo još 8.000 i da završimo da nam bude duplo bolje. Mi smatramo da određene rešenja, pre svega koje se tiču otpuštanja radnika, da su ona podjednako dramatična. Da li se odigravaju u 21. maju u Rakovici i zastaju u Kragujevcu ili se odvijaju u bilo kom ministarstvu ili nekoj lokalnoj samoupravi. Ova vlada je udarila tamo gde je mogla. Znači, neorganizovanost tih ljudi, zaplašenost, način na koji su zaposleni i pre svega jedna strahovita nepravda, a to je da se njima nudi bezobrazno visoka otpremnina. I pored te bezobrazno visoke otpremnine oni nemaju dobar odziv. Jer ću vas podsjetiti, u industriji kada čovek gubi posao, ako je preduzeće društveno, dobit će za 25-30 godina staža 2.500-3.000 evra. Zaposleni u administraciji, kako je to gospodin Dinkić rekao, ja ne znam ko je njemu dao to pravo,
Oni će dobiti po 20.000 evra. Pa se postavlja pitanje, zašto se i na taj način zaposleni dele? Da li je gubitak posla podjednako dramatičan i za metalostrugara i za radnika u administraciji? I mi smo jedno pismo upravo uputili, pre svega da zaštitimo 8.000 budućih radnika koji će ostati bez posla, ali smo ukazali na tu jednu veliku nepravdu da se država i jedan ministar direktno meša i pravi razdor među zaposlenima. I zamislite sada konfederacije koje imaju članove sindikata i u administraciji i u privredi. Koga da štite? Znači, to su vrlo opasne stvari. Iz tog razloga smo mišljenja da vrlo brzo zaposleni, bez obzira gde rade, moraju da formulišu nekoliko, 2-3 ključne stvari i jedinstveno da nastupaju prema Vlade Republike Srbije. Samo bih da pitam, koliko očekujete da će trajati protesti, da li ćete se kretati ulicom, da li ćete blokirati saobraćaj i pošto činilo mi se da ste rekli kad ste davali izjavu malo pre da ste vi već zahteve predali vladi i ministarstvima, da li ćete onda kad stignete do vlade, da li ćete predati te zahteve ili rekli ste da ćete izraziti stavove ili predati zahteve? Mi smo ove naše stavove i zahteve već predali, ali smo hteli na jedan simboličan način, koristeći 1. maj kao praznik rada i nezadovoljstvo koje kod nas postoji, da prezentujemo, vidjet će ti zahtevi će biti na jednom zavidnom formatu. Najverovatnije da ćemo mi to staviti portirskoj službi, jer praznik je normalno, ne radi se. Ali ono što je za nas jako značajno jeste da su neke stvari iz tih naših stavova, mišljenja, predloga već zaživljavaju, ali ćemo mi insistirati da se Vlada Republike Srbije jasno izjasni po našim predlozima. Pa ako imaju bolje, neka kaže ovo ne valja, mi imamo bolje, ovo je neostvarivo, iz tih i tih razloga ne postoje preduslovi, a mi smo upravo iz tih razloga dali izvore finansiranja. Ovde je samo pitanje, da li je neko spreman da se uhvati u koštac sa korupcijom, da se uhvati u koštac sa radom na crno, da nekim tajkunima o kojima oni govore, da im kaže alo, vi mora da preraspodelite bogatstvo sa državom Srbijom, jer ste se na jedan ipak nelegalan, nelegitiman način obogatili. Znači, to su stvari koje mi želimo da vlada uradi. Ako mi pokazujemo volju da u tome učestvujemo i ukoliko vlada krene tim putem, mi smo spremni da je branimo od onih koji će biti direktno time ugroženi. Jel treba sada neko dode i da brani Legijinu kuću koja će mu se uzeti? Ne, ali to ne znači da se neće i nekima drugima nešto uzeti. I mi ne tražimo da se kod toga pravi pozorište i da scenski izgleda. Neka se to uradi na način da građani Srbije imaju korist od toga i da to bude, da kažem, kontrolisano i na zakonom utemeljen način. Ako im neki zakon fali, mi smo spremni da im damo podršku da do toga dođe. Ako nešto mora da se promeni, morat će da se promeni, ali to mora da bude osmišljeno. To je onaj problem što i određene političke grupacije koje nisu u vlasti i drugi socijalni partneri kažu, nema strategije. Mi ne znamo kuda nas oni vode. Ministar Ljajić je na jednom sastanku rekao, pa mi ne znamo šta će za 7 dana da bude. I postoje pitanje, ko je taj koji zna šta za 7 dana će biti? Znate šta, to je jako loša poruka i građanima i radnicima Srbije, ako to jedan ministar kaže. Hvala, izvolite, da li ima još pitanja? Izvolite, kolega. Nemanja Marjanović, Radio Beograd 202. Samo kratko, znači, sve ovi zahtevi mere, to jest koje predlažete, uglavnom se orijentišu na punjenje budžeta novcem. Interesuje me šta će se biti sa industrijom, kako će se ona pokrenuti, je li samo novac jedini problem industrije u Srbiji ili ima tu nekih drugih problema? Ja bih volao kada bi taj jedini uslov ispunili, a to je da imamo novac. Kada imate obrtna sredstva, znači zaista možete mnogo toga da uradite. Privreda, industrija Srbije, za industriju Srbije postoje rešenja. Ta rešenja jednostavno treba ozbiljno razmotriti u našem barem merama i predlozima i shvatiti da one ne podrazumevaju novac koji bi se uložio u jedno preduzeće i zadovoljilo 500-600 hiljada radnika. Mi govorimo o jednom pristupu koji bi podrazumevao da ako imamo kampanje da treba da kupujte domaći sir, kupujte domaće mleko, kupujte domaći, nemojte da kupujete i tako dalje, trenutno se te kampanje ne vode, ali vodit će se i vodile su se ranije, mi postavljamo jedno pitanje. Država je najveći poslodavac, najveći broj preduzeća, privrednih subjekata je
kontroliše država. To je taj javni sektor. I ako oni imaju određene potrebe, te potrebe mogu da zadovolje iz industrijskih kapaciteta koji u Srbiji postoje. Ako ne postoje, onda neka se uzima nešto sa strane. Kada govorim domaće, svako onaj koji je uložio kapital ovde, kupio preduzeće i nema ime i prezime na ići i nije građanin Srbije, je dobro došao u tom poslu. Ali u toj situaciji morate da shvatite da postoje uzročno-posledična veza. Ako bi Beograd, Niš, Novi Sad naručivali autobuse iz FAP-a i od drugih domaćih proizvođača, onda to pokreće određen lanac. Ukoliko kupujemo domaći traktor, takođe pokreće određen lanac. Ukoliko remontujemo domaće, uključujemo domaće preduzeće iz vagonogradnje, to takođe pokreće. I 1002 tamo, 1002 tamo, 1002 tamo, na kraju dođete do desetina hiljada produktivnih radnih mesta, kako to govori Vlada Republike Srbije. Tih 10, 20, 30, 40 hiljada produktivnih radnih mesta, kada ljudi dobiju određen novac, znači ne fiktivan, nego realan novac, od toga, kroz poreze, doprinose, uplate i tako dalje, svi drugi imaju korist. I ono što, kada smo spomenuli 600.000 neprijavljenih radnika i kada vam govorimo o 500-600 miliona eura, pa neka se prepolovi broj neprijavljenih, pa da zaradimo 300 miliona. Pa da kažemo do kraja godine hoćemo barem 50.000 ljudi da se prijavi. Pa dajte i tim poslodavcima damo neka stimulativna sredstva. Ali to u ovom trenutku ne postoji objedinjena, znači strategija, ne postoji objedinjena politika. Industrija sama sebe mora da gura napred. Ona samo mora da ima određena podsticajna sredstva. Nije logično da Vlada Republike Srbije donese mere i kaže mi ćemo pomagati pred domaća preduzeća, a da unapred znaju da najproblematičnija preduzeća, barem iz metalske branše, ne mogu da ispune ni jednu kvalifikacionu normu kod banke. Apsolutno ne mogu. To su preduzeća pod hipotekama, koja su prezadužena, kojima su računi blokirani i tako dalje i tako dalje. I to je licemerno od Vlade Republike Srbije. Vi do sada niste dobili podatak ko je od domaćih privrednih subjekata novac dobio. Pod kojim uslovima i koji su drugi tražili, a da nisu i zbog čega su odbijeni. To bi bilo vrlo interesantno da se vidi. I mi kroz naš protest 1. maja i kroz ove mere upravo to pitanje postavljamo. Ako smo govorili o transparentnosti, ako govorimo o socijalnoj pravdi, ako govorimo o socijalno odgovornoj vladi, onda to mora da se vidi ne u priči i ne u nekim merama na papiru, nego mora da postoji konkretan rezultat, merljiv i u novcu. I zato odgovor na vaše pitanje da li industrija može i mora sama sebe da gura, od toga će čitavo društvo imati korist.